E, hvala na što gledate Glory Days. E, morat ću samo malo tiše da pričam, zato što ima dosta ljudi u kafiću i to sve, pa da se ne derem. Klip se dešava ovako, Stepa prodaje kola već duže vreme i na oglasima. Kola i za sad niko ne zove, jer ta kola smola specifična, redko ko to hoće da uzima. Malo ih zove, nije baš niko. Malo ljudi zove. Malo ljudi zove, ajde, kažemo tako malo, ali meni je to kao niko, nije bitno. E, sad ću, čega smo se već ali setili? Setili smo se toga da ja imam drugara koji, kog Stepa ne zna ga ni Čale, iz mog kraja, nekada smo se družili kad smo bili klinci, to nije ni bitno, znači ne zna ga niko. Da on dođe i da bukvalno podjebava Stepu za kola, da ga pita najgluplje moguće pitanje. Tako da, to bi trebalo čak sutra da se dešava sve, ali tako? Znači, sutra se dešava to, tako da ćete sve vreme vidjeti, ovo je samo neki uvod. I sljedeća scena u ratu kad ga čeka, to je to. Ništa, sad se nalazimo sa mojim bratom, evo ga, došao je, tako da... To je moj drugar, ne voli baš nešto mnogo da se snima, ajde da se zagrlimo, mi ne moraš da snimaš. Ne voli on mnogo snima, rekao je, nemojte moli samo glavu i tako to da snimati, iako ćemo se vidjeti glavu, moj brat, ali... Blurovat ćemo, smislit ćemo nešto. Nema veze, on će sad pozvati Stepu, tako da sad ja prepuštam sve... Da, ti ga sad zovi. Ti si mi dao broj, to ne broj, a? Ne, Ana. Ana ti je dala broj. Ne, ali ti si mi dao ovaj broj što si mi ti poslao. Da, to je taj, ali... Ali za njega je Ana. Pozdrav, Aleksa, kraj telefona. Ćao, izvini, jesi ti dao oglas za Opel Astra OPC? Yes, da. Pomagala mi je Ana da ćete me zvati. Zvao sam bukvalno neku devojku, javila mi se i dala mi je vaš broj da vas se javi. Broj telefona, da. A reci mi, kada taj auto može da se pogleda? O, što se mene tiče, može uvek danas, sutra, prekstra, kada god vam odgovorim. A reci mi... Jesi iz Beograda? Ja sam iz Beograda, ja sam ti iz Sabanovog Brda. Da, pa to je vama blizu. Pa mislim, ja sam tu blizu, ono, evo ja sam i kući, ništa ne radim, pa ono, mogu ti možda da sat i po vremena da ja se spustim da pogledam. Da, ja mogu, što se mene tiče, može večeras. A čekaj, reci mi samo, dokle ja da dođem, da ono, kako ulijem... Znaš kako, to ti je Sarajevska, to je ova nova zgrada. To je ova nova zgrada, visoka. Mislim, ne možda je promašiti na ulazu u Sarajevsku, vidjet ćeš ima više garaža. Ali ostalom, nešta, pozovi ti mene, ja ću sići dole po tebi. Pa dobro, ja ću te zvati kad budem u ulazu, ali može? Da, može, nema problema. Eto, kad budem bio u ulazu, ja ću te zvati, ja siđeš po mene. Pa kada ti odgovore, za sat? Pa ajde, za sat, sad ću ti reći, za sat i 15. Dobro, to je baš. To mi je onako nešto optimala. Baš, tu sam ja sam tu, tako da sve jedno, kad god dođeš, bit ću svat, svako ću biti u stanu. Ništa, onda ajde, ja te zovem kad budem bio tačno u ulazu. Ajde, čao. Ništa. Bravo, dogovoreno sve, a? Dogovoreno, idemo, to jest ti ćeš ići na kafu, a mi idemo da se spremimo polako. Idemo i ispostavimo sve, da. Ajde, bato, ajde, samo jako. Ajde. E, čao, brate, čuli smo se oko kola, samo ti kažem da sam stigu ovde ulaz, pa dođi po mene, molim te. Ajde, važi, čao. 2018. on je bio pokazni auto za taj salon koji... Mislim, čekaj, je li ovo taj auto? Da. Ajde daj ključe, ovo. Molim te. Gleda ti ovaj... Zato a što je ovako izgleda, brate, glupo ključ, brate? Gle, auto 20.000 evra, ključ, brate, pole kakav je. To je rezervni ključ, gle, ovo. Zato što su meni ostalo kod drugarice. Ovaj ti imaš za kao... za gepek. Dobro. Ljubi ga, ne znam, ja nikad nisam koristio... Čekaj, ne radi ti ključ, brate. Ne radi mi ključ, nego... Imaš originalni ključ. Gle, originalni ključ nema za gepek. A zašto ima OPC kao ti piše, ali nema nikakvu dugu. Bate, znači koliko ste mi ja... Nema veze, nema, ono. Čekaj, reci mi plin. Šta? Plin. Benzin plin. Ne bre. Sinjivo. Koji plin si? A čekaj, koliko... Gde ćeš auto 300 konja, 280 plin dobu? Pa brate, ja sam vozio X5-icu na plin. Prošli auto mi je bio, brate, na plin. A i ove sam mislio da je na oglasu piše da je plin, koliko mi se čini. Ne piše na oglasu, sigurno da je plin. Ajde, otključi ga, molim. Evo ti da vidiš. Znači, jebi, što je najgore, evo ti gledaj, uhvatila se prašina, bukvalno koliko... Brat, ti ni ne voziš, a? Pa zato što je to meni uvek bio drugi auto, znaš. A ovo su kao sportska sedišta, a? Sportska sedišta, da. Meni su sedišta jedna od najlepših stvari. Ali ja sam mislio da ima 5 vrata, evo te. I nešta mi je bitno, molim te, rezervni točak. Znači, ono, putujem non stop, hoću da ovaj auto znam da putujem, a brate, evo, znaš, ako ti pukne guma... Ti nema rezervni, ali kako ćeš da... Znaš šta je fora? Meni su više ljudi mi dolazilo da vidi auto i uglavnom su ono stariji ljudi, znaš. I onda kad dođe mi neko stariji, ja sam pozvao, nije auto za vas. Evo ti auto jeste za tebe, ali... Ali za grad. Za put, za grad. Znaš šta, on ti je, najiskrenije, on ti je za stazu.
On ti je da ono, da bude do jaja i sve, a sad ti nemaš rezervni točak. A kako ti kad ti se sjebe auto na putu, kako ti onda, brate, uradiš? Imaš ovaj kompresor, čekaj se. E, su runflat gume? Jesu, da. Znači, ako mi pukne guma, mogu da vozim još neko vreme. Da, teoretski ti možeš. A da, nego... Ali mogu da ugradim plin u ovaj auto? A možeš ti da ugradiš plin, ali brate, daj iskreni. Evo, sad među tebe mene, 280 konja, benzin, neće ti plin. Kako god hoćeš. A brate, koliko troši ovo? Pa 15 litra, nema šanse ispod 15. Brate. Ali meni... ja s tom bih hteo da se vidimo i sve, zato što mladci, ideš uz auto, to je neki fazon. Znaš, kažete ti, dođe mi neko stariji, znam da mu je neudoban, znam se, a mi klinci volimo brzinu, volimo to što ovaj auto pruža, razumeš? Zvuk, sve to. Tako da, ono. E, možeš samo da mi otvoriš haubu, baš me zanima kako izgleda ono kad otvoriš. Naravno, što da ne, 2-0. Ja sam prvi put kad se ga video, ja sam se oduševio. 2-0. 2-0. Ja ne mogu da verujem da je stalo 280 konja u 2-0. Pa možeš ti u 2-0, ovo ima još 450. Vidi ovo. Nema. Nema, vrate, moj amortizer. Nema, nego šip. Što je najgore. Ovo je, na primer... Ovo je baš minus, vrate. Baš jeftin minus. Baš je ono jeftino izgleda. Baš izgleda. A može mi daš maramicu, hoću da vidim koliko ima ulja, molim te. Baš mi je ono, to mi je bitno, jer znaš, vrlo skupi auto, ne mogu da dajem tolike pare za auto, da ne znam za... Servis sad, ja sam ga uradio sam servis. I stavio sam ga ovdje. A daj se svaki slučaj maramicu neku da nađemo, molim te. Ne znam da li ima maramicu. Ček, sad ću. Jer nema pojma, ne znam što je ostalo, sve si potrebno u nekakvu te. E, našao sam ja maramicu. Šta? Našao sam ja maramicu. Prije samo da proverim. Rađen je servis, mislim. Izvini, ja moram to da proverim, to mi je onako baš bitno. Mislim, ono... Ulje možeš da dospeš, mislim, nije u tome stoja. Pa znam, ali ako troši... Ja sam mišljao da mu radim detailing i sve. Pa brate, a tebi je ulje na minimumu. Znači tebi je auto troši ulje. Nije na minimumu. Možeš u ostalo možda ga upališ i da proveriš ulje. Pa ne možda, pa mislim, ono, vidiš da je na minimumu. Pa nije na minimumu, brate, to nije minimum, ovo ti je na maksimum. Nije, to je minimum, brate. Brate, ovo ti je maksimum. Brate, pole si glup, brate, mislim, izvini sa što ti ovako kažem, ali jebote, pole minimum, brate. Brate... Koliko sam puta vadio, brate. Dođi viš. Dođi vam. Mislim, ne... Brate... Maksimum. Gled, minimum. Maksimum. Na ovo pola, na maksimum, pola. Ovde ti je minimum. Ono, na pola, ti... brate. Dobro, sve i da je... Ali dobro, troši, ovo... brate, ulje, što znači troši da je... Troši ulje. Što je najgore, ja sad vozim Porschea i on troši ulje, majke moje. Znaš koliko troši ulje, ali ovo je ništa. Što se tiče održavanja, ovo auto je do jaja. A reci mi, imaš, brate, ono kao prskanje, vodu za prskanje i to? Radi sve. Radi. Akumulator, kad si mijenio? Što najbolje od... Izgleda mi nešto staro, brate, akumulator. Novi. Imaš garanciju? To mi je isto jako bitno. Imam i negde, ali ne znam. Ali znaš šta, mislim da... Znaš kad se ga menio? Kad si? Ga prošle godine u ovo vreme, otprilike godine dana je star. Znači, a garažiranje, a? Još jedno tri, viš da imam garažiranje. Jel prava kilometraža? Sve. A imaš servisnu knjigu, to me baš zanima, iskreno. Imam servisnu knjigu... Sad, samo da proverim, ja mislim da je ovdje, ali ne znam. Lepi auto i sve, samo hoću da budem siguran da je to, da je to prava kupovina za mene. Ti mi je opet dođeš. Aj, kapiram GTI, zato što kod nas ima ko hoćeš. Zato što je redak je auto i našao sam ga slučajno na oglasu istaknutima i ono, rekao ajde da pogledam. Nisam stavio istaknut. Kako nisi? Meni je izašao. Meni je izašao na oglasu ono kao preporučen. Mislim, ne kao preporučen, nego ono kao lista random kola. Evo ti, servisna knjiga, sve. A to ti je samo posljednji servis, brate. Pa, no... Ali imaš ono original, brate? A lista je, pa nije, on je servisiran u ovlašćenom do tipa 2020. I onda, posle toga sam se posveđao sa njima. Da. Ali imaš od pre, ti si njega uvezao ili je kupio novu u Srbiji? Uvezao sam ga. Odakle si ga uvezao? Pa švajcarske. Okej, To ti je, kažem. Mislim, ne znam, jesi vozio ti ovako nešto? Mislim, ovako nešto, nije sad Lambo, ali baš dobri. Pa mislim, znači, vozio sam brza kola, vozio sam i imao sam i ja sedmicu i vozio sam R8 neko vreme i ono, prilike, ali... Ja pričam onda. Pa ne, ne moraš da mi pričaš ništa, nego ti, ono, samo me zanimalo te neke stvari, nisu bila moja kola, naravno, ali opet sam vozio, ako, češće. 280 konja. Neudoban je, neću te lažem. Ne, realno, 100% je neudoban, to se vidi. Mislim, sediš i gledaju lepo i sve je okej. Ali, brate, volan kako je. Znači, ja sam gledao prošle, brate, auto, skoro nije imao ni volan, sve izjedeno, brate, auto 15.000 evra. Kunem ti se, volan ti je. 15.000 auto,
Da, volan katastrofa, ne možeš da veruješ, brate. Nego, znaš šta mene zanima, brate, znaš šta je fora? Iskreno ti kažem, ja nemam vozačku, ali ja, brate, bi morao da provozam ovaj auto. Kako nemaš vozačku? Nemam vozačku, znači, zabranili su mi da položim jer sam slupao baš šta je auto. Od drugara sam uzeo rosmicu, vozio sam je par dana i slupao sam auto. Znam, ali jebao to mislim... Ali, brate, gledaj, veruj mi, ne, veruj mi, to nije bilo ono, to slučajno desilo. Šteta bila? Pa, brate, jedno, 30.000. Nova, stara. 2015. Kabriolet. Ali sjebao sam ga malo. Da, pa... Ali ne ljuti se. Ne, mogu ja, brate, upalim auto? Možeš, slobodno, samo bi bacio iz brzine. I da ga provozam. A meni je interijer jedan od najboljih starih auto. Ja ga volim, obožavam, samo hvačem, molim. Ja obožavam kako izgleda. A nije automatik, jebote. Pa nije, piše manuel. Majke ti da... Manuelni, pa nemaš... Prato, da li je moguće? Ti ja pitao, jesi ti gledao... Da čuješ zvuk? Ma zvuk je do jaja, ali kad nije automatik, vrat, da li je to moguće? Ne, super je auto, ali da nije automatik, to mi je onako... Naprimjer, R8-ica je bila automatik. Imala je šifterici, ja sam očekivao i šifter da imaš. S obzirom da imaš 300 konja, auto 300 konja... Koliko je na oglasu, znaš i sam, brate, nije jeftino uopšte, 19.000... Obično ljudi, znaš, traži se manualno. Jer se svi izbacuju manual i onda, znaš, svi traži. Pa ja ne znam koji mental može da traži, ko može da traži manual. Ti vozi pre manualni nego automatik. Mislim, ja sam vozio njega 4 godine, tako da, znaš... Pa znam, ali realno sad kad si prešao na automatik. Što na automatik, znam... I šta ti je bolje? Šta? Šta ti je bolje? Pa iskreno, za ovakav auto koji je nizak, koji ima 300 konja, koji je grad, ne gradski ono, za stazu, ali ti, brate, nemaš šanse da izvučeš, ti nemaš šanse da izvučeš šta ti kao si neki vozač reli, pa kao će ti izvuči iz manuelnog bolje, ono, šta šaltaćeš bolje, znaš tako. Mislim, ja ću sada da stanem s R8-icom i ti ćeš pored mene i nemaš šanse da dobiješ. Zato što R8-ic ima 600 konja. 620 je vigao, brate. 620, da, ali kažem ti... Ali, aj, pričam bi ja sedmica, automatik i ovo ti nemaš šanse mene da dobiješ na kilometar. Zato sam ti pitao, jel ti gol, jesi gledao golfa i to, znaš, kažem ti, ovo, ko me zvao do sada? Za njega, sve su uglavnom ono ljubitelji opravda, znaš, baš vole taj auto i to, znaš, retko jer svi uzimaju baš sedmicu GTI, sedmicu R i to, znaš. Ko voli Opela, on mu se sviđa, nego, znaš, ja sam mislio ti znaš da je manualni, mislim i piše. Pa nisam, brat. Ne znam, mislim da ni nema automatik OPC. Znaš, Astra, jedno se da nema. A reci mi, možemo mi da provozam auto ili da ga provozam ja, bukvalno krug oko garaže. Krug jedan oko garaže, brate, samo da vidim. Sad da se ne lažemo, ako nemaš vozačku, glupo je da izlazimo na ulicu, da ovo, da ono, razumeš? A vidiš, ima električnu ručnu, a? Pa što je ružno dugme. Baš je ružno dugme, brat. I čekaj, ti si kao, ti voliš sport i kao, treba da digneš ručnu da zadifteš, šta onda radiš? Pa, brate. Pa, dobro, znaš šta, prednja vuča nije za to. Imaš upaljač, radi upaljač? Imam, pa radi, sigurno. Reci mi. Jel imaš možda wireless punjenje? Znaš, koliko to sam imao na Škodi, vrate. Vrate, Škoda ima, vrate, a to nemaš ti. Kažem ti, eto, to ti je to. Dođi, pogledaj ga s ove strane. Da, vidiš, jer meni je to... Meni je ti ovo, viš... A su ovo 17-ice, a? Ne, 20. E, to je stvar tim, što on ima 20 felu. Sve to što nema... A ne moguće da je ovo, vrate, 20-ice. Jasne, evo ti, to su nove gume. Gume su zimske, ali su nove, evo ti, 245, 35, R20. Ali imaš, vrate, letnje gume, to mi isto jako bitno, vrate, da imaš, ne mogu da kupujem, vrate. Nemam letnje gume, tako je. A reci mi... Mi to napisao ga. Ali bi mi korigao cenu, brate. Rekao sam ti, nije naš, ali kažem... A rezervora ti je sa desne strane, a? Sam, pa da, A sipaš stotku ili 95, što me zanim? Stotka uvek. A 95 kad sipaš? Ja ne znam. Ne znam da li ikakvog smisla ima ta stotka i da li stvarno služi, ali ja uvijek sipam stotku, reko koga jebe, ajde, možda bolje. Brate, nikad nisam teo da sipam ta aditivirana goriva. Pa mislim, bilo bi mi žao iskreno ti kažeš. Drugar je na primjer imao auto i sipao je ta aditivirana goriva i kao neko mleko je izašlo iz njegovog auta. I zato, brate, znaš, ja si proveravao neka to. Kao neko, brate, neka bela tečnost iz motora su mu izvukli kao da je to zbog G-drive-a. Zašto je sipao bolje gorivo? Zašto je sipao bolje gorivo, S-klasa baš. S-klasa. Iskreno, meni nikad... Sve je super. Jesi provjeravao nekad to je onako baš... Ne bre, ovo je... Ako sipaš no... A nikad nisi sipao jeftino gorivo. Nikad nisi sipao onaj običan 95. Jesi jedno od dva puta ako nema negde, razumeš? Jesi imao neki problema s motorom? Nikad ništa, kažem ti...
Znači, sve... Ajde ga upali i ugasi da vidim da, radi da li ima zamajaca uopšte. Nema zamajaca, to je benzin. Ali, ali svako ti upali pa ugasi, molim te. Hoćeš zvuk da čuješ? Ne, hoću da čujem kad se gasi, vidim da li se nešto trese, neki nosač ili nešto tako. Ali zatvori vrat, molim te. Ajde, ugasi, ugasi. Što je najgore, mislim da ti je i neki nosač otišao. Koliko ti njega ne voziš uopšte, brate? Pa ne vozim ga, kažem ti, stoji mi, ali nije otišao ništa gdje. Jer ja kad sam ga stavio da se prodaje, ja sam uradio servis, opravio sam ja sve, uradio, znači svaku sekundu koju možem da nikom se zamenio, stavio ga ovdje i nisam ga pripovičao. Kažem ti, šta voziš ti sad, ovako? Pa, znaš šta, najviše vozim sad službeni auto, ovog pick-upa, i imam, brate, nekih para automobila, imam i F10-ku neku i onda kao vozikam se s njom. Da, šta će ti, mislim... Pa obi da imam nešto kao, ali bi putovao sa njim, zato što hoću da prodam sve ostalo kola. Ha, da, pa dobro, znaš šta, što najgore, ja sam putovao, ja ti sam idem na RT, znaš. I onda sam išao s njim na RT, opet. Pa, ako te... si vozač, ulice u, to je bi udobno, idu ja. Za putike, za pozadi, za to nije, znaš. Ali ovako ti, sve okej. Okay. Čekaj, jesi ti siguran, brate, da nema rezervnog točaka ovaj auto? Brate, nemoguće, ni jedan auto, znači ni jedan auto, nemoguće da nema rezervni točak. Ne možeš 20 felno, razumiješ? A dobro, ne mora 20, može čopavac da bude, brate. Ali, zato što nema ove kočnice, Brembo, ogromne, ja ne znam da li čopavac može da nije taj. A čekaj, ja bi mogo ti, brate, gle, ja bi ovaj auto uzeo. Ali ako ti možeš, brate, da meni organizuješ rezervni točak. Molim te, rezervni točak ne mogu. Nemoj da me zezaš. Majke, me zezaj, kure, nije, ne zajebavam te, ozmi mi ti kažu. Mislim, ono, kažem ti, video si auto... Brate, nemoguće da nema rezervni točak, majke mi. Vi stvarno nema jebate. A ček, aj slušaj ovako. Što je tebi rezervni točak? Brate, zato što koliko puta, evo, na primjer, bio sam, brate, na putu, vozio sam baš X keca i pukla mi je guma. Dobro. Pukla mi je guma, brate, nisam imao rezervni točak isto. Isto kompresor, ali pukla guma. I šta je bilo na autoputu, ja izlazim, brate, u Kragujevcu i kao tražim nekog, znači ono, umjesto sam stao, sam za meni stavio rezervni točak i otišao. Kupio sam neku, brate, gumu, kršinu za 80 evra, uvalio mi, brate. Znam, ali iskreno, evo sad, između te i mene, znači, pošto boli mi ugođa... I pritom, 20-icu imaš, brate, koji nijedan vulkanizer neće imati u tom trenutku te dimenzije, to... da mi zameni na putu, ti znaš šta će onda, sam, onda ću poginuti. To sam htio da ti kažem, znači, vidi, jebi ga, ovo ti auto za nekog mladog, ako hoće atraktivno se... Ali bi voleo, gle, voleo bi da ga provozam, brate, i onda možda bi se odlučio. Jebi ga, kažem, ti ako imaš F10 i to, tebi je to bolje za put. Ali to me sve smara, brate, ovo mi je nekako dinamično, brate. Ali mi smeta mi, brate, što nije automatik. Ili ti ovo kao drugi auto i sve, ako ti voziš automatik, znaš šta, kažem ti, nije za tebe, najiskrenije, neću ti... A nije, nudim, okay. Nudim, da ga prodam, ti me sutra zivkaš... Ma kapiram, ali bi voleo da ga provozam, da bi znao, razumeš, znaš ono... Ako kažem ti... Ja pare imam, mislim, mogu ti, razumeš, pare su, kod mene su pare, pa su dugo, brate. Mogu bi, brate, poneo sam pare, ali razumeš, ne znam, hoću da ga provozam pa da vidim. Šta si džabe nosio pare, pa ne bi to lako završavali sad uveć. Pa, brate, ja sam jedan aut kupio u 2 ujutru. U Kragujevcu, baš u Kragujevcu. I znaš šta je najjače? Što se taj auto zapalio, vrati. Stvarno se zapalio, ne možeš da veruješ, vrati. Ali bi ja sad ovaj auto kažem? Kupio sad u 9:30 i sutra odemo kod notara. Ali ako mi daš da ga provozim. Ma, nije u tome stvar, nemaš vozačku. Kažem ti, neću da te, neću tebi da... Pa sedi pored mene, idemo, vrati, prođemo nije krug, vrati. Kažem ti, neću da tebi, nije, ako hoćeš automatik, hoćeš putuješ, treba ti razvijem točka, nije ti ovo, znaš, neću tebi... A recimo još mrtvi ugao, brate, za retrovizor. Šta? Mrtvi ugao. Znaš da ti ono, kad ti je neko mrtvo moglo da ima onaj troglić? To je posle došlo, to je ta tehnologija. Pa dobro, 2016. to nije to 2007. Pa znam, ali imaš milion drugih stvari. A kad je registracija? U oktobru. Pa to je uskoro, a? Ti je lano pogled datum na sat. Pa vrati ja sat. To je toga, ne razumim se nove tehnologije. Kažem ti. A reci mi, nešto mi je bitno isto, da li rade sva svetla? Ja bih, brate, upalio da vidim da li radi za tehnički to, majke ti. Kažem ti, nije za tebe, ali stvarno... I imam jednu, brate, zamerku što nije, brate, tablica na pop nit nama. Mislim, gledaj ovo kako je ružno izgleda, imaš sportski auto, ovako si stavio tablicu u glupu. To je rana tablica. Pa mislim, gledaj kako je glupa tablica, brate.
ono, ne znam. Znaš šta? A negde udare? Ovde, brate, ima žabica ti skočila. Nije mi skočila žabica. Pa ti skočila ti žabica. Nije skočila žabica. Bukvalno je skočila žabica, brate. Ne da je skočila, nego, brate, je ono, zinula žabica, brate. Znaš šta, ovaj, kažem ti, ajde, ako hoćeš... Ovde, na primjer, nije skočila žabica. Ali ovde ti je skočila žabica. I ogrebano ti je felo. Pa, brate, ako dok čuvaš auto, kako su ti ogrebane felne uopšte? I, ili ima ksenone, to mi je isto bitno. Ne znam kako zove to, Matrix LED. Znači ima ta LED svetla, a? Da. Pa... Ovo je... To ti je to. Ja ti kažem, bolje idi, idi neki gerbi... A maglenke li rade? Jel rade maglenke, brate? Šta? Maglenke li rade? Nijemo maglenke. Zato što na običnoj Astri imaš ovde maglenke, ali ovo, pošto je sportska verzija, oni su izbacili to za ovaj usis. Aha, kao to je usis, kao ide brže auto aerodinamičnije, a? Dobro, samo znači ovde žabica iskočila, to ti je sigurno. Ja moram da idem. A čekaj, nisi mi dao ni da provozam auto, kako miš da prodaš auto ako neće mi daš da provozam? Ja moram da palim sad, ajde. Imaš moj kontakt? Pa mislim imam, ali. Imaš, pa ti ako, znaš, ako hoćeš da vidiš nešto još, i to ti možda me zoveš. Ali kažem ti, za tebe treba ti jedan ono... Ali bih jako volio da ga provozam. Vozio sam, vrate, sve i jako mi je velika želja da provozam i ovaj auto. Dobro. Ali bih mogu sad da provozam ja i ti krug, vrate. Hoćeš iskreno ti kažem, ako nemaš dozvolu, ne mogu ti da ga voziš. Izvini, ljubite, vrate, ali stvarno. Daću ti ličnu kartu, vrate. Ni meni. Brate, ti meni nećeš da vozim auto, ili tako? Znači, nećeš zbog vozačke da mi daš... Gledaj, imam drugara koji živi ovde u Sarajevskoj. Znači, imam drugara koji živi, čak baš u Skylineu živi. Znači, kad bi mogao, brate, on da dođe, ima vozačku da ga pozovem, da ako hoće da siđe, da on provoza, on mi je kao brat, bukvalno. Nije meni problem. Ali imaš 5 minuta vremena. Ali imaš 5 minuta vremena. Što najgore, žurim... Ali, mogu da ga pozovem. Zovi ga slobodno. Evo, samo sekundu. Nije auto za tebe. Ako tražiš automatik, neće ti manuali zadovoljiti. Ako tražiš auto za put, neće ti on zadovoljiti. Ako ti treba guma... Ček, samo ga zovem. Neće on... E, bratić, si kući? Jel bi mogao, brate, da siđeš? Ako ti biš u Skyline, ali tako? Jel bi mogao da siđeš, molim te, brate, na -6, koliko sam zapamtio, brate, da pogledamo jedan auto. Baš mi je onako, ono, hoću da ga kupim, ali mi se ne sviđaju neke stvari, brate. Tipa, nema rezervni točak, nema ništa, znači što meni treba za put, a znači sam, brate, koliko putujem. Pa ako bi mogao da siđeš, barem ajde da ga provozaš, jer meni neće da zbog onog što sam sjebao, brate, R8-icu. Pa, aj ono, siđi, vrate, bukvalno kroz 3-4 minuta, ljubite, vrate. Ajde, ćao. Ko je iskreno, znaš zašto, znam jedino ko je mlađe. Brate, gledaj, znaš ti koliko imaš spratova ovde, brate. Znam, ima 30 godina, brate, sve ali... Dobro, da. Nemoš ti da znaš sve u Skyline-u, brate. A mislim da je na 14-om je spratio, znaš? Ne zori kuda. Ovaj... Aj, sad čekaj. Ali kažem ti, nije za tebe najiskreniji ti kažem, zato što ako tražiš automatik, ako tražiš, ako putuješ... Dobro, ali će doći drugar da pogleda ako budem teo da guzem uzeću. Evo možda ga provoze, ali tako? To ti je... Evo, bukvalno on silazi za par minuta, vrat, sad čekamo, vrat, on pogleda. Okej, ali samo, znaš šta, neću da prodam ti auto i posle me zoveš, evo mi se ne sviđa ovo, razumeš? Hteo bi najiskrenije. Stvarno, ko ga kupi, hoću da zna zašto ga kupuje, zašto... Tako i oglasi. A čekaj, ima parking senzore? Da, ima. Rade. Ovo mi je nešto ulubljeno, brate. A ne, zavis, sad će doći moj drugar, brate, pa će vidjeti. Ček, ti imaš 3 parking senzora, a? A napred? Napred ne. Brate, kako voziš bez senzora napred, ti je normalan, brate. Ja, brate, bi udario, brate, na primjer, bilo koji auto koji vozim, bez napred senzora bi udario. Eto, zato je dobro što ga ne vozim, ali... Ne znam, kažem ti... Sad će doći moj drugar da provoza, može? Evo, bukvalno, evo... Za 2 minuta. Idemo, idemo. Kuši kurac!
Poštovanje? Jel ima znak? Ajde, kurac, jebote, još gledam, šta mi radi lik? Ne znam, ja nisam mnogo čuo. Ja nisam mnogo čuo šta se dešavalo. A? Jel bilo vatre? Ste našli ovog? Jesi ga solio? A brate. Neka moja šta. Ortak nepoznate, odavde ćemo ga sad snimati. NN ovako, po polu glava. Bos, zovemo ga bos. Jeli, šta nema, ali ima ručke sve, brate, a? Jel može ovo za kupovinu? Nema pačnih senzora, napet, to je jako loše, brate. Nema! Nema! Nema ni mrtvi senzora! Ne nađeš to ovog debila, jebote. A, brate. A, očito je bravo. Nije to da mi dao da provoza, bravo. Znaš šta sravo? Zato što si mi rekao, nemaš vozačku, je slupo je rospicu, rekao je peće. Ima vozačku, ima vozačku, to da znaš. A su slupo je rospicu. Ma da. A neće niko kupiti ovdje. Samo tamo... Nikad nećeš prodati. A? Ne hoćeš prodati neko ti ovo čudo, a? Znaš šta, ne mogu se... Šta znaša? Ne mogu da se setim koliko me stvari glupih pitao, ali pretpostavljam da vi tu imate na kameri, da. Nema veze. Nemamo na kameri, imamo na bubicu. Mene isto zanima, da vidim baš šta, ja nisam mogu baš... Kak je, prvo me pitao za plin. Ja onako rekao... rekao, brate, znaš, jer se ja dosta puta zezam, kao treba graditi plin, ovo je fazon sam... Mogu će neko stvarno razmišlja ovo, brate. O, brate. Koliko ti je rekao, brale, koliko ti je rekao da je košta? Brate, rekao je košta 19.000. 19.000? Zavisi. Šta? Ispod čekića ovo. Ovo je, brate, auto dotera na otpad, ne bi mu dali 2000 da ovo za gužda. Ti imaš. Ljudi, ovo je bilo dobro, ovo je ko bi se setio ovoga ide. Ovo je baš... Zamis ko bi se setio, prodaješ auto, niko se ne javlja. Da. Ideja nijotkud. Eto je. Da, ovaj, subscribe se na kanal, lajkujte klip, jebote, ne mogu da vjerujem kakav krete. I nemojte me zovete ako ste čovjek kao ovaj što je bio sad. Sad će počnuti zove, zajebavaju svi. Da se ja pojavim na kameri, ko vas voli najviše, voli vas Glory Days.